Opštinski odbor Srpske radikalne stranke u Šidu predao je listu za predstojeće izbore, a uskoro se očekuje da isto učine i preostali odbori u Sremu, saopštio je predsednik Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj prilikom posete Sremskom okrugu. Ovom prilikom sastao se sa članovima opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Šidu, a na konferenciji za novinare o pripremama za predstojeće izbore kazao je sledeće. Ljudi koji su bez odaha u džepovima, koji nisu ogrezli u kriminalu, koji su pošteni, principijelni, odani svome narodu, to smo mi. Jesmo li kompetentni? Jesmo. Imamo li znanje? Imamo. Imamo li sposobnosti? To smo dokazali. A jesmo li spremni da se žrtvujemo za svoj narod? I to smo dokazali. Mi znamo da je sada takav odnos snaga da mi ne možemo da pobjedimo. Ali je nama cilj da osvojimo još više poslaničkih mandata nego prošli put i da budemo još jača opoziciona stranka u Skupštini. I da s tih pozicija kritikujemo vlast. Prvi čovjek srpskih radikala ocenio je da se ekonomska situacija u državi poboljšala, ali nedovoljno. Kada je reč o poljoprivredi, ističe da naše poljoprivrednike i domaće proizvode treba više podržati. Mi nismo bili nikad zadovoljni s ovim što se daje po 10.000 evra stranim firmama za jedno radno mesto. Bolje je bilo pomoći domaće firme. Bolje je podeliti našim građanima po 100 evra nego platiti 1.000 radnih mesta po 10.000 evra. Je li tako? Je šta? Kad građanin dobije, koliko god mala pomoć bila, on će platiti struju, komunalije, nešto hrane, kupiti eventualno nešto od odeće i obuće. I opet sve pare ostaje došlo u Srbiji. A stranac dobije pare i ode. Zdrava hrana mnogo znači. A u svijetu će sve više da se ceni. A mi, hvala Bogu, još imamo nezatrovanu zemlju. Imamo još vodu nezatrovanu. I to moramo čuvati. A seljacima treba davati takve beneficije. U izlaganju predizbornog programa dr. Vojislav Šešelj dotakao se migracione krize koja je zahvatila i našu državu. Mi smo protiv toga da se ovi emigranti zadržavaju u našoj zemlji. Režim je priznao da ih ima nešto preko 8.000, mi mislimo da ih ima i više. Mi smo za to da se oni što pre isporuče Komesarijatu za izbjeglištvo Ujedinjenih nacija, pa nekim se traži smeštaj u zemljama koje su krive za ratove koji se vode u Afganistanu, Iraku, u Siriji i tako dalje. Mere opreza od COVID-19 još uvek su poželjne. Zbog toga u Srpskoj radikalnoj stranci ne planiraju veća okupljanja i mitinge tokom predizborne kampanje, saopšteno je ovom prilikom. Nakon posete Šidu, predsednik Srpske radikalne stranke posetio je opštinske odbore radikala u Inđiji, Rumi, Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici.